Dobrodošli u novu epizodu, ali nećemo igrati Minecraft, nego Food 16 Draft Simulator. Da, igrat ćemo Food Draft i bit će na poziciju 4-4-2, da. Select. I uzet ću... Samo to. Restart Draft. Volim ja špance da skupljam. Pa protiv mene španaca nema niko. Hoću špance! 3-5-2. Messi ili on? Reću tebe. Tako čujete, to je svašta, tu neću da objasnivam. Naravno, Karima ću da ne. Gdje ga? Boga si se otvori vrate. Thanks. Ko dulme? Hej, ko dulme? Ćao ljudi. Kaki si ti vi? Dobro. Pa bolje ti Albu da uzmeš. Albu. Ne. Maskerano uzmi. Može. Pošto imam španac. Moj brat Zain će da počne na YouTube da snima. Imao je u jedan klik 5 prikaza koje smo nismo ni čuli. Slika mu je cool. Pre-cool. Dobre. Za početak. Ma šanse, ekstremno slika. Go! Aha, kad smo dobri. Aha, kad smo zgodni. Ljudi, ja još igram Dram Negušak 16. Evo vidite. Pokaži. Nikomu neće da shvatiti. To bliže. Evo sad isme naliko. Jeste. Poslije Hacks TV. Hacks TV. Da. I ti mene ispravljaš? Dadoš mi go offside. To chemistry. Sam ga spet remating. Ohodonem. Ajde. Hamšika. Za malo sam krenuo da kočem škrtal. Doskri. Luka Modrić. Samo što češe oko. Nije sesno. Povrijediš mi gomiza. Boteng. 86. Tu. Kako lanje? Kako lazanje ovo? Sad nije Zajne. Baš konja. Dobro. Dobro. Tako će bude slika, jel? Nice. Ranger. Nikom ne padne... Wenger. Trener Arsenal. Da, napišem tako. XXDD. I samo da igram. 185 vreme. Ajde. To! Dajde 2 gola u 45 minutu. Zakovali mi kad smo povredili ovoga. Ono mi izbacili.
Evo moj tim, zato tek sam počeo, a način je Hero Line. Pa no, radiš jedan Fuji draft, pošto to nije... Sad ćete vidjeti. Haj sad no prvo. Samo za Samada. Ovo je moj tim, 85 rating, 100 chemistry. Nije nešto, ali dobro je. Samet ja. Ovdje sam radio. 100 chemistry i 88 ray rating. To je, brate, imao sam čitao bar skoro. Vidi, Messi, Iniesta, Avesa, Pikea. Skoro čitao. Idem. Gdje ti je Neymar? Izvinite, momci. Ništa. Koji će? Izvinite, momci. Ima to kako se zove... Magaze? Što će ti? Treba mi. Ne. Ima sajma. Ima malo sutra. Ima! Ima li? Ne u Pribor. Nego? Si lupko moj bik. Hajde bre, hajde Boga ti mi naći. Neću. Jeste. I došao je tu peljte. Ćao ljudi. Pa pregovori neće to biti. Neće mobitelj, ali neko će tebi. Pa da, ti sam sebe. Kod sajme ti rekao sam ti. Gdje? U Guzicu. Ne. Najer, jel? Ja, ovamo tačka ti tvoji. Ale vrati mi ovo u ravac. Vrati. Ale vrati mi da mi raspunete to. Same to ti je zindivo. Što neke. Hoćeš tako nije divno, ovako. Pa. Što tebe ne mogu. Super, evo te. Na moć se svađa, Bog. Snima. Same da Boga mi ti moraš da poslušaš što ti kaže, pa nekad ne ili što ti kaže majka. Šta mi je rekao? I za tebi ti njega. Sjemi govno. Pike. Eto za papir, evo. I sečemo ovo. Što piše to? Ovaj. Evo, sad ću ja ovo sama ti sečem. Odmah hajde sebi. Pa ću ja do njega. Sva slobodno mi sečeš. To! I ja ću da stavim nešto na belo. I piše fucking Seki TV. Pogati. Boga mi. Ja sad neće da mu se snima, javi mu. A slika ti je cool. To tamo. Nešto sam te ja kulnuo. Pa još ima je cool. Au. Ne biti su klipovi. O, ljudi, već se naslov tuču. Da bežla ti te u kude. Sad je veća opasnost za sami da. Pomoć! Od sebe idemo praću. Hoćete? Aha. Ti Brazilac, no. Vidi. No. A većinom nije nemički tim. So, tu,
Satelu. Savementir. Ćao. Majka, djete. Piće. Izgubio protiv Turke. Iz ovih pehova ne može ništa se dobije. Sad ću. Emire. Znam da nije nešto pike igračina, ali ne znam. Gdje su teškice? Ovo su teškice. Sjao si mi na tablet. Super. Gledajte kako će ovo da bude smiješno. Da ću to sam. Pomije gono, šta? Pardon. Pardon pa. Neću, ljudi! To je to bilo za epizodu, vidimo se u sljedećoj. Poz! Vratić to da bi...